Poštovani gospodine predsedniče, Prokopis Pavlopulos, dragi prijatelju, mi smo počastvovani i veoma ponosni na vašu posetu u Republici Srbiji. Smatramo Grčku, grčki narod i vas lično, uvaženi gospodine predsedniče, doživljavamo vas kao iskrene prijatelje građana Srbije, srpske države i molim vas da u ova dva dana se ovde u Beogradu, u Srbiji osjećate kao kod svoje kuće. Srbija i Grčka već 150 godina imaju ne samo prijateljske, već, rekao bih, istinski bratske odnose i među nama nema otvorenih pitanja, ali su naši odnosi, rekao bih, danas i zbog evropskih okvira u kojima se održavaju, naši odnosi i naši razgovori su možda važniji nego ikada. I Republika Srbija je zahvalna i predsedniku Pavlopulosu i Grčkoj na tome što Grčka snažno podržava teritorijalni integritet naše zemlje, celovitost Republike Srbije. Istovremeno, zahvalni smo Grčkoj na podršci Srbiji na njenom evropskom putu. Kada god smo imali važne konferencije, Grčka je uvek bila u Briselu zajedno sa nama, podržavala otvaranje poglavlja Republike Srbije i verujem da će se to u budućnosti nastaviti istim ili još većim i značajnim intenzitetom. Takođe želim da kažem da smo razgovarali o svim našim bilateralnim pitanjima, političkim, ekonomskim, ali sam ja danas slušao i učio od predsednika Pavlopulosa mnogo i o evropskom pravu, evropskoj politici i deo njegovog znanja koristit ću u budućnosti u zastupanju interesa Republike Srbije. Ovo pitanje, makako bilo obično, za vas Grke, uvaženi gospodine Psilos, za nas Srbe je veoma teško i izaziva teške emocije. Počet ću od onog osnovnog. Srbija podržava teritorijalni integritet nama prijateljske Kraljevine Španije. Ja sam uputio pismo i španskom kralju i španskom premijeru u kojem podržavamo integritet i suverenitet te zemlje, baš kao što su oni do dana današnjeg uvek čvrsto stajali uz integritet i suverenitet Srbije. Tačka oko tog pitanja. Ono što je za nas problem i što vidimo i o čemu ću iskreno i otvoreno da govorim i o čemu sam iskreno i otvoreno razgovarao i sa predsednikom Pavlopulosom, to je činjenica, a pošto sam dobio informaciju da je Evropska komisija proglasila upravo referendum u Kataloniji nelegalnim, pitanje svakog Srbina i građanina Srbije je veoma prosto, a to je, a kako ste onda proglasili legalnim ocepljenjem čak i bez referenduma? A kako je onda 22 zemlje Evropske unije proglasilo legalnim i legitimnim ocepljenjem čak i bez forme referenduma? Rušeći međunarodno javno pravo, rušeći tekovine evropskog prava, politike na koje je zasnovana Evropska unija. I šta ću ja sad kad odem u Brisel, a koje pitanje da postavim? A kako ću da kažem, a zašto smo mi Srbi najgore tretirani? A kako to u Kataloniji ne važi referendum, a na Kosovu može i bez referenduma? A šta da kažem svom narodu? A svoju budućnost vidimo u Evropskoj uniji. I zbog tipa društva kojem želimo da pripadamo, i zbog bolje ekonomije, i iz drugih razloga. I na to Srbima neće biti odgovora nikada.
kada se odlučivalo i kada su mislili da mogu da prekrajaju granice na Balkanu, jer to ne pripada Evropskoj uniji, igrali su se mnogi sa sudbinama država, mnoge svetske sile. Danas im nije do igre, pošto mečka zakucala na njihova vrata. Kako ćete to da prevedete, pojma nemam. E sad je situacija mnogo ozbiljna. Nama Srbima ostaje da se borimo za svoju budućnost, da radimo sa komšijama, Albancima na svemu tome, da budemo zahvalni za podršku svim evropskim zemljama, dakle Španiji, Slovačkoj, Rumuniji, Kipru i Grčkoj, koji nisu priznali nezavisnost Kosova, da se borimo za svoju zemlju, da gledamo kako da rešavamo probleme, a ovo vam je pokazalo, ovo je najbolji primer možda dvostrukih aršina i licemerija svetske politike. Da vas nasmejem, dragi prijatelju, to sam rekao malo pre predsedniku Pavlopoulosu. Kada sam poslednji put bio u poseti ruskom predsedniku Vladimiru Putinu, bio sam istog dana kada je tamo bio potpredsednik nemačke vlade Zigmar Gabriel, moj prijatelj. Svi evropski i svetski mediji skočili su na moju kičmu, razapinjući me, govoreći enoga, ruski čovek otišao je kod Putina, a Zigmara Gabriela niko nije ni pomenuo. Što bi stari Latini rekli, što priliči Jupiteru ili što priliči Bogu, ne priliči volu. Tako da, o politici istih pravila, istih aršina, mi Srbi smo na tu politiku davno zaboravili. Za nas sve što važi za sve druge, za nas to ne važi. I u skladu sa tim, mi ćemo čvrsto i tvrdo braniti evropske principe, vrednosti, demokratiju, ali ćemo štititi svoju nezavisnost, nezavisnost u odlučivanju, na koju sam veoma ponosan. I hoću da kažem novinarima ovde, hoću da kažem svim građanima Srbije, da je teško i sve teže čuvati nezavisnost Republike Srbije u donošenju odluka. I da sam ponosan što kao predsednik Republike sam do sada u tome uspevao. Zakleo sam se na Ustav i daću sve od sebe da takvu politiku i nastavimo. A ti koji vrše pritiske na Srbiju svakog bogovetnog dana, po različitim pitanjima, sad slobodno nek uzmu neki godišnji odmor, nek se odmore malo od tih pritisaka, pošto neću da ih slušam. To je sve što imam da vam kažem, nek se bave malo mečkom koja je pred njihovim vratima na Srbiju, nek malo zaborave. To je sve što po tom pitanju imam da kažem. Što se tiče prvog pitanja, to znači da neki ljudi na severu Srbije dobro žive, da imaju dosta para da odu u turističke posete Barceloni, da imaju dovoljno para na bacanje da kupuju sprejeve, boje i sve ostalo, ne bili sebi napravili neku političku kampanju i ja sam zbog toga veoma radostan. To pokazuje da smo mnogo toga promenili u Srbiji i da im je danas životni standard neuporedivo bolji, jer znam da tu Barcelonu ranije nisu mogli da vide ni na razglednici. Tako da je dobro da su otišli malo, dobro je da obiđu tamo Sagrada Familiju, dobro je da obiđu La Ramblu, Barcelonetu, pa Theo de Gracias takođe, sve mnogo toga lepog ima da obiću. I to je sva svrha njihovog odlaska tamo. Sve drugo što bih vam rekao, i sam bih se nasmejao. Kad bih takvima pridavao bilo kakav politički značaj, a nema ih, ajde, da nikoga ne ponižavam, da o tome ne govorim. Nema ništa od ta posla. Zamolio sam predsednika Pavlopoulosa da Grčka prihvati poziv Republike Srbije, da se sledeća, drugi visoki savet za saradnju između Srbije i Grčke održi u Beogradu
što je moguće pre, početkom naredne godine, a do tada bismo imali dovoljno vremena da pripremimo dokument o strateškom povezivanju i strateškom partnerstvu između Republike Srbije i Grčke. Mislim da je to važna veza nas. Vi znate da smo nedavno u Solunu imali prvi Visoki savet za saradnju, da on već doneo određene rezultate, ali da smo razgovarali jedni sa drugima o važnim i ključnim političkim pitanjima. Razmatrali smo značajna regionalna pitanja, mislim da smo postigli veoma visok stepen saglasnosti po svim regionalnim pitanjima i ono što je za nas naročito važno, to je da u svim bilateralnim razgovorima govorimo o našem infrastrukturnom povezivanju, dakle, ne samo kroz puteve, već i pruge u budućnosti. Verujem da ćemo obim trgovinske razmene takođe uvećavati. U 2016. on je dostigao rekordnih 397,8 miliona evra. Ove godine mi očekujemo, pošto je u prvih sedam meseci 266,3 miliona evra, očekujemo da završimo na blizu 450 miliona evra, što će biti značajno uvećanje u odnosu na sve prethodne godine i kada uporedite to sa 2007. kada smo imali 300 miliona evra, to će ići u 2016. 30% uvećanja, nadamo se u 2017. i 2018. na 50% uvećanja trgovinske razmene. Nismo time zadovoljni, želimo mnogo više, želimo mnogo bolje, želimo pre svega da povećamo naš izvoz u Grčku, a uvek smo otvoreni za uvećani uvoz iz Republike Grčke. Za nas je, rekao bih, od izuzetnog značaja i razmena u sektoru usluga i sve veći broj grčkih turista u Beogradu i Srbiji. Naravno, drastično je veći broj srpskih turista u Grčkoj i Srbi su i građani Srbije izabrali Grčku kao svoju prvu destinaciju. Dakle, to čini mi se da našim grčkim prijateljima, a i predsedniku Pavlopoulosu, može da znači, jer to sem prirodnih lepota, sem činjenice da se i Sveta Gora i Hilandar nalaze na grčkoj teritoriji, dakle, sem toga može mnogo da govori o, rekao bih, srpskoj ljubavi prema Grčkoj i prema grčkom narodu i zašto Srbi u takvoj razmeri i u mnogo značajnijoj meri biraju Grčku kao svoj prvi cilj turistički, a ne neke druge zemlje. U svakom slučaju, mi ćemo danas biti i u parlamentu zajedno, gde će se predsednik Pavlopoulos obratiti narodnim poslanicima. Večeras imamo specijalnu večeru pripremljenu, imaćemo dovoljno vremena da razmenimo stavove i mišljenja po svim pitanjima. Danas, a i posle svega što se juče dešavalo u Španiji i posle svega što sam čuo i naučio od predsednika Pavlopoulosa, uveren sam da ćemo i naše nacionalne i naše državne interese još snažnije i sa još jačom argumentacijom umeti da čuvamo i štitimo. Još jedan put veliko hvala, dobrodošli u Srbiju, uveren da će vaša poseta doprineti značajnom unapređenju odnosa Srbije i Grčke. Obratit ću vam se tek kada ono nešto što smo dobili, a nešto što smo platili, dođe u našu zemlju, tada ću moći da vam kažem da to pripada srpskom vazduhoplovstvu, srpskom ratnom vazduhoplovstvu, što je za nas veoma važno, jer pre nekoliko godina mi de facto nismo ni imali ratno vazduhoplovstvo. Ne zaboravite, smo kupili 9 helikoptera od Nemaca i Francuza, dakle, od Airbusa, da smo kupili 2 ruska helikoptera, da polako osnažujemo svoje vazduhoplovstvo, posle toga nam ostaje i protivvazdušnu odbranu, ali pošto brinemo o svojoj nezavisnosti i slobodi svoje zemlje, nastavit ćemo sa tim. Samo čekam da mi zvoni telefon i da vidim kako će ponovo da nastave te principijelne pritiske na Srbiju. Mi ćemo da čuvamo i štitimo svoju slobodu i nezavisnost. I veoma sam zahvalan grčkom predsedniku i grčkom narodu na tome što takvu vrstu podrške po različitim pitanjima pružaju Srbija. Mi smo u regionu, čini mi se, po najvećem broju pitanja uspeli da postignemo gotovo apsolutnu saglasnost. Hvala.